Ono na što su posebno ponosni u Obrenovačkoj komisiji za sport je da, iako su teška vremena, Obrenovac može da se pohvali novim sportskim klubovima koji jako uspešno rade. Jedan od njih, Tekvondo klub Obrenovac, ovih dana proslavlja godišnicu rada, a čestitke i želje da naredna sezona bude još uspešnija stigle su od predsednika komisije Miloša Stankovića. Nadam se da će u budućnosti imati mnogo dobrih rezultata, da će vredno i predano raditi s entuzijazmom i raduje nas kada vidimo veliki broj dece na svim borilištama, a de facto je borilačka veština nešto što je trend i porast kada je u pitanju Obrenovac. Sve borilačke veštine i broj dece koje vežbaju su u porastu i to nas apsolutno raduje. Smatramo da je to jedna bazična stvar za ostale sportove, a nije redak slučaj da deca treniraju nekoliko sportova paralelno, što je apsolutno dobro kako za njihovu motoriku, tako i za njihovu opštu fizičku sposobnost. Predsednik kluba Nikola Nikolić prezadovoljan je onim što je klub postigao u prethodnih godinu dana. Postigli smo broj od preko 50 članova i postigli smo veoma dobre rezultate na jednom od većih takmičenja, internacionalnom takmičenju koje je brojalo oko 700 takmičara, gde su bili preko 8 zemalja. Imali smo takmičare kako u B kategoriji, tako i u A kategoriji. Osvojili smo i pehar jedan za prvo mesto u pionirskoj, ekipno pionirsko mesto, tako da ja sam izuzetno ponosan na njih i na njihove rezultate. Ja se zovem Mlada Marković, osvojio sam zlatnu medalju u Beogradu, treniram tekvondo zato što su mi drugovi počeli pa sam ja krenuo. I dopalo ti se? Da. Šta ti se najviše dopalo? Pa kako radimo sparing i udaramo džakove. Ja sam Dušan Jeftić. Volim da treniram tekvondo zbog sporta i drugara. Osvojio sam zlatnu medalju na takmičenju, bilo mi lepo na takmičenju. Borio sam se dva protiv svojih drugara i to je to. Ja sam Veljko Nikolić i ja sam član tekvondo kluba Obrenovac. U skorije vreme smo krenuli opet da izlazimo na takmičenja, gde sam osvojio srebrnu medalju na Imperium Openu. Pobedio sam jednog momka iz Rumunije koji je inače crni pojas, ozbiljniji takmičar koji je inače takmičar u reprezentaciji. I ono što je važno, ti si, kako su mi rekli, osvojio tu medalju u A klasi. U čemu je razlika? Razlika između A klasi i B klase je što se dodaju udarci u glavu i mnogo je teže i napornije kao zove A klase nego B klase. Šta si ti sve morao da prođeš da bi stigao do te A klase? 9 godina teškog rada i truda i mnogo je bitno imati samopouzdanje u sebe i da se trudiš u tome što voliš. Klub raste iz dana u dan, a dobrodošli su i novi članovi. Tekvondo klub Obrenovac počinje sad u septembru, vrši upis novih članova. Mi treninge naše održavamo u teretani Level. Kao što možete videti, imamo izvanredne uslove za rad. Imamo salu preko 180 kvadrata, naše slačionice, tuševe. Mi održavamo treninge ponedeljkom, sredom i petkom za mlađi uzrast od 7:30 do 8:30, a za stariji uzrast od 9:30 do 9:30. Iz kluba pozivaju sve zainteresovane bez obzira na godine da dođu i pridruže se treninzima, uz napomenu da pored takmičarskog postoji mogućnost rekreativnog treniranja.